Ne, vidi, da se vidi. Ne, 3. Četiri. Ja vam prvi. Sretno kolega. Također. This is tembe main. Draw. Ok. Da, draw. Pa da, pa realno. Može, koliko hoćeš. Da, može. Ne, slučajno sam oko 6 karti. Ne, u redu je. Ajde, kolega, opraštamo. Može sarno. Shifteru. Uvijek target saronira da ga samo napravi. Još jedan quick punch. Još jedan, to je gas. Da. Isto seba. Standby, main. Da. Kost. Sve okej. Let us go. Di s tim pleme stavili? 6. Može. Kaj je? Saj, to ne bi smjelo biti na stolu. Može. Ma stvari, nije. Koji? Par. Tebi dođe zmaj, meni dođe on. Efekt na summon, njega flipa. Dobro. I on uništi sve face-up monstere to. Change. Da. Ovaj umre, ovaj ne može umjeti monster efektima. Ni spell efektima. Ni tvojim. Ne, na trap piše. Aha, na trepu. Da. Šta? Dobro, neće biti uništen. Da. I ne mogu targetat čim? Monster i spell. Dobro. I on dođe meni kad se rezolva. Odnosno, ovako. Da ga uzmem. Da negira. I burnate za 500. Ne samo aktiviranu kartu. Kartu ili efekt? Negira aktivaciju. Aha, i burna za 500. Burna za 500. Zato što ima monstera na fieldu koji ima 500. Okay. To je banishing. Banishing, jasno, sve to banishing. Efekt fair je da se special sa njima. Da. Mimigal Throne. Šta to dela? Detacham i samo na mastera iz deka. Dobro.
Master na summon switcha monstera. Normal summon. Ali ima šta na summon? Da, search a spell trap. Na search. Ja search na summon sigurno. Da, da. Sam igra Maker, jesam. Će biti vilica. Šta će mi vilica? Soba će biti. Šta soba radi? Soba flipa, odnosno special samo na meni ili tebi Mimigula. I onda flipa jednog tvojeg monstera face down, odnosno flipa ga. Dobro. Znači samo onda flipa jednog mog monstera face down. Da, Razmišljam to. razmišljam. Može... Nije bilo. Da. Može efekt trona. Šta radi? Ekipa se njemu Aha. i onda mogu dignuti broj karata u ruci koji je on imao kao materijal. Dobro. Ali ne targetan. Dobro, okej. Kako njega može dati? Mogu ga zvat, znači sad može biti samo na bilo kako jer je bio jedno samo na trepu. Annoying, dobro. On je bio normal samo sad, jel? Da. Dakle, ovako, to će se aktivirati, svakako. I vratiš jednu u ruku. I ovo isto ode. Da, to je token od... Koliko ima? 1000, stavi ga u Ne, ovo je 0. 0, 500. 2000 ima zmaj. Puno obrane ima. Pa, on ga stavio napad. Može. Da imam ja. To. Kaiba. Set. 2. Može. Drop. Stand by me. Da. Hajde provjerim još jednom koliko ima token. Ima 0, znači 500, 2300, 2400. Može battle phase. Može. Da, jasno. Main 2, Da, end phase. ok. Drop. Normal samo. Da. Efekt. Sad će spati. Trap može samo, kako se zove, moje monstre flipat. Da, Čemu bi Wavera. sure. Dok to obrane ima? 600. Imaš jednu kartu unuti. Da. Efekt da se tebi special samo. Onda soba. Samo na meni Mimigula. I flipa njega. Da. Efekt. Njega flipa. Efekt. Ne ti, ja ga palim. Efekt. ne pališ ga ti, pali se sam. Master efekt. Da. Switcha monstera. Fairy. I to je gotov chain, on dođe tu. Giant effect, search a spell trap. Ja sam ih napravio sve što ti bilo Možda je ovo malo loš play, ali mislim da je okej čak. Treba bi biti okej. Effect Giant. Ne, to sam igrao. Prema negdje. Fairy samo. Throne, ali zamijenit ćemo ga svojim lijepim. Ovo je banišano. Da, to može u obranu.
Battle Phase. Mm. Mimigul Master direktno. 1800. Da. Main 2. Dungeon možeš. Šta radi dungeon? Ne možeš normal summonat i special summoni monsteri ne mogu napadat dok imaš face down monstera. A mogao sam bolje, možda nisam. Ajmo mi game 2. Možda sam trebao njega u napad, znaš pa nabit ni birova. Samo zmajeve. Pa sam mislio šta da ih zoveš, mora bi ih bacat, ali svejedno to ništa ne bi napravilo jer tad već ne bi vidio shift ili tako. Da. Šta me vedi? A, barat moj. Pa će. Ha. Sad. Dobro sam. Da. Dispat. Može dispater da vrati Sarmira. Može. Special sam. Perfekt. Set. Može. To bi to ide, jel? Duro. Nice. Kaj ovdje ovo? Znači, ako imam bestial na polju, mogu trebiti jednog, u main fazi, mogu trebiti od zmaja i popati jednu kartu na polju. Onda ti prije. Ovo je once per turn. Je. Da. Okay, dobro, ne moraš, bude maknut ću poslije. Ali ne da, moramo kako se spada. Može Mimikul Dungeon. Kaj to dela? To searcha Mimikul monstera i kad ti imaš setanog monstera ne možeš normal summonat i ne možeš napadat sa special summonanim monsterima. I Mimigulovi koji nisu prizvani ovaj potez dobiju originalnu obranu. Znači srče, sad srčeš. Sad searcha. Eš. Ask. Ok. Normal summon, efekt. Bull crap. Efekt. Samo neka meni. Samo to. Ajde. U main fazi, jel? Dobro. Efekt. Treba popa to. Da. Steme meni. Da. Čekaj, ja sad ne mogu normalno summonat. Ne mogu aktivirati efekte special summonanih monstera. Možeš aktivirati efekt, ne možeš napadat sa njima. Znači ja ga moram flipat, a? Da. I onda se mora aktivirati efekt. Da. Napad. Može efekt da special summona. Njega? Da. Pazi ovo. Efekt. Eš. Možeš svoj eš, jel? Da, jasno. Cool. Sure, kaj god. Aha, tebi treba sla, tebi aqua, bog te šta je to? Treba mi da. Da. I target sebi i tracer. Čekaj, mogu ja targetat... Da, targetat ću njega i njega. Okej. Lego brat. Skupa. Mogu battle phase. Može. 500 i 3,5, pa 4. Da. Main 2. Da. Možemo napast 0. Može. Seal. A, ne. Effect da banish. Može. Main 2. To je
To je main 2. Draw. Game 3. Sretno. Također, ja ću prvi. Neka Shifter pobjedi. Be that as it may. Nije baš dobro. Normal samo. Da. Efekt fair u ruku, kad je Mimi gola mogu special samo. Izdo me dek, jebao mu pas. Efekt. Da. Efekt. Da. Šta onda da... On srča monstera. Okej, šta si dodao? Zmaja? Ne, slime. To kaže kada Da, se special. flipa da samo naš iz deka. Tako je. Da to je protivnik samo na izdeka, Mimi gola, da. Više tebi pomaže. Ne? Ti meni daš monster, to je još bolje. Efekt, izvoli. Hvala. Onda na čemu. Dobro. Draw. Jes. Samo Mimi gula. Jebe. Pjaži malo. Stembe main. Da. Ok. Da. Čekaj, Dispater baš traži tunere, on traži kao 200 jala plus nešto. Ne, Ja treba reći biti ti, ne. kad Čundra zove zelenog, zeleni vrati, pajder, to sve u demo se aktivira. Da. Chaos Angel. Chaos Angel. Čekaj. Dobro, da, okej, sjebao sam. A, ne, mogu responditi na samo, ili tako? Herald. Sink. Foreign July. Dobro, bit će negiran, da. Šta, jel negira aktiviranje efekt? Znaš, ja ovo gledam. Dok je na polju. Battle phase. Efekt. Šta, da se Se attack ekvipa i digne ovu ruku. digne u ruku. Doda početak, možeš. Da se nakon gledati. Je to ovaj? Još smo u mainu, da razmišljam, ali dobro, nema veze. Može metalac. Seta trap i sebe shuffle deck. Da. To je ovaj koji će ga zvat poslije. A da. Ok. Kako se njega riješi nikad? Aha, znam kako se njega riješi. Ne, main 2. Odnosno, ako smo bili u battle, onaj, ok, master. Nismo ni ušli u battle, da. Master effect, flipa na njega. Da. Effect. Sada ću make it. Mogu. Kakav draw, bog te. Jel dobar? Pa ne, ali, mislim nije loš. Dobar je zapravo sad, kad to gledam. Može dungeon. Ma naravno. Effect. Da. Da. Mhm. Ne, moraš koći se ubaciti. Pusti sad. Parno, par. Ne par. Dobio si Archfiendar. Ja ću dobit Zmaja efekt. Flipa ga. Ne, Archfiend da flipa. Aha, pa čekaj, pa igru si njega.
Na tvom potezu. Ne. Da, da. A ovo, krenuo si normalno samo nosi ga. Ne. Ne, s ovim sam krenuo. Ovo sam u tvom potezu, sam ga samo A nosio da, slajmom. ti si krenuo do si ovo. Ne, ovaj je bio u tvom potezu. Slajm ga je special samo. Da. Nisam normalno samo još uvijek. Kako sam, ne može. Ja bi sam Vilica. Vilica. Napokon je došla Vilica. A šta to radi? To zove... Vilica ima jedan dosta dobar efekt, pogotovo kad je Archfiend dolje. A to je da ja ne mogu izgubiti. Nice! Pa u ovoj interakciji. Ja bi to igrao. Ne ide ovo na YouTube. Pa kad Igor se zajebao. Onda ću igrat njime Gulfora. Možeš igrat kad je shit. Targeta njega. Biraj. Šta? Hoćeš ga flipat ili ću ja vući dvije karte? Šta ga flipam? Diskardat ćeš kartu, ja ću vući kartu. Don't fall for his lies. Diskardat? Može efekt da dodam roketa. Baš nešto kaj sam izvukao. Može efekt da dođeš roket. Šta ćemo onda? Ajde, može. Hop. Koji game? 3. Mučenje. Aktivirat ću slime efekt da ti se samo napravi. Da. Ja, bog te nemam. Giant, da se već spell trap, to je na samom. Soba. Da. Njih dva su bili samo na njih prošli put, znam. Da. I on ima 4000 sad, on ima 2500. Bog ti jebe. I dok je Giant na polju, mogu napast direktno. Da. Ovo možeš u battle, ili tako? Mogu. Annoying, kako će se to griješit? Čekaj, ili ide to feature ili? Da. Kao. Okej, nikad. Treba mi s tim u nadu. Može battle. Može. Če koliko ima obrane? 500. Neće, u main phase'u samo se pada efekti. Pa ne umre. 500. Aha, tu ima 500. Kak ja ne znam čitati, dobro, ajde, može 2500 na 500. Može. Može 1300, ipak. Može 4000. Može 2500. S njim se napao setanog. S njim sam na posetano. Da, ali onda se on samo flipa. Da, okej. Ne, s njim sam na posetano. Dobro, nema veze, ajde, okej, okej. 4000, 1300, 5300. 5300 direkt. 5300 direkt. Main 2. Da. Ip. Set. Ajde. Dro. Steme meni. Da. Aktivacija. Može efekt da sam na iz ruke. Da, samo iz ruke. Da, može. Da. Normal summon, da, može. Perfekt. Čekaj, ni na samom ništa. Svi aktivirani efekti se negiraju, ali pasivni efekti su aktivni. To search, jel tako? Da. Ono, spell trap. Da. Može. Ne. Tipa da Ne, imaš status, monstera. i dalje ne možeš nešto onda. Dobro, search. To baca za kost. On. Da. Što je baca za kost? Ne baca ništa. Ne, on se samo kad kaže da. Mogu. To okej. Special sam. Special samo njega je okej. Može efekt. Šta onda radi? Samo na izgroblje ili ruke zmaja. Zvone, To je na sam. imaš sliku? Nije na samo. A nije na sam. Ajmo A onda... rekao si da je samo na okej. Aha, dobro, nije, okej, ajde, okej, slažem se. Dobro. Nešto ovdje. Ali je to na starom modu.
Imaš tunera nekog. Kojeg? A, trup. Možda imam. Šta radi? Samo na meni Ili meni. i onda flipa. Jel to targetan flip? Ne. Siva guska. Dobro. Maguska. Set njega, dobro. I šta ćeš? Sada ću njega. Dobro. Nešto ovdje. Ne. Imam Maskarenu, imam Mimigul Mastera da ovo dignem, imam Makera u Grave-u kad special samo naš može nju dići. Šta u ruku tebi? Ne. Flipa, šta ona na flip radi? Negirati efekte special summonih monstera iz ruke. Čenek jedan, čenek. Ne znam, da. On kaj daje. Dodaje Dragon Ravine. A on? Dodaje Roketa. Izgubio bi sam malo. Jesi igrao ove rokete, jesi. Ovo, 3 bita za kost. Trep. Su ovo dva niste nikad. Stil lako. 1-2, jel? A ajmo... 3. Da nju flipa. Dobro. Pali se efekt. To je u novom čeku. Da, to je u novom čeku. Ja srčam pa se pali. Da. S kim si dobro? Jesi onda vrati tebi on? Da. Ok. Može. Da, i šta negira sada? Special samo na monstere iz ruke. Mogu raditi. Dobro. Dobro smo ovako. Sad razmišljam. Ha. Ne rezolucija. Moj svi target. Zašto to mičem? Ne, ništa, htio sam nešto dobro raditi. Ja idem u to. Aha. Uđe shiftera nikad ne mogu. Aj probaj nešto. Ne, jel? Ok. Ne, razmišljam. Ne. Ajde, razmisli se dobro. Ovo sad igram, šta mogu maknuti ovo, ali imaš Dragon Ravine u ruci, jel tako? Da. Stavi. Može Battlefield. Imao sam još jedan. Čak i kad se kupe, ne, imaš Da. Pa ne, na kraju stvara. Na IP. Da. Da. Main 2? Znaš koliko bi to trebalo? Dragon Ravine. Ok, aktivacija ok. 2G. Znači još to. Kao takva da. Dobro, ako aktivacija ok, ja bi aktivirao efekt. Pošteno. Znači on sad ima još više napada. Ti ima 3-300. 3-300, ok. Ti si izgubio 5300. Da, brani unicorn uopće. Ne radi ništa. Uf. To ok, to ne targeta. To ne targeta, da. Ne targeta. Aha. Njega. Sam samo na 2 iz ekstra. Da, njega, Maskarena i A, da, Yoshi i da. onoga drugoga. Ok, Tu. može. Njega. Da. Ovo ekstra je. Dobro. Možeš. 2900. I monstri sa 3000 više napada ne mogu aktivirati track. Jasno. Znači on nam da aktivirati Ne, track. Može dungeon da vrati Archfinda. Ovo ostalo. Može iz teka iz grija. Šta će radi na normal summon? A flipati monstera. Aha. Efekt Pa nije slab njegov deck, ali je loš. zmaja. Da ti se samo. Normal samo. Efekt target.
Bar koliko do tajma? Mislim, ovo Malo, je... ček, razmišljam. Kao igra... Da, hoćeš njega flipat. A igraš dobio, ne? Dobio. On je dobio. Da. Ja sam svoj game. Da. Perfekt. Što? Ako ga on ne mre ubiti. Ruci je. A vidiš, gledaj. Ne, ostaje face down. Jel? Strašno. Strašno. On ima 2500 sad. 4200. Čekaj, kako nima... Jer je samo nam prošli potez. A ne, samo nam ne ovaj potez. Da, sorry. Samo je ova. Varam, lažem. Ko drugčije kaže. Ova i ova. Da, blebećem i lažem. Može efekt forka. Šta Vilica radi? Beniša se i doda još jednu vilicu. Da. Da. Ide blizi cijelo vrijeme reći. Dominik će imaš tu A dobro, to je once per turn. Da. Kaj ići efekt? Ići efekt. Da, pa znači Ne možeš... ne mogu aktivirati. Mogu A? aktivirati. Drugi game. Ako ići efekt. Igrali smo for fun. Drugi game krenem prvi, trijaš, povučem. Može dungeon. Šta sad? Nisam se učio s dungeonom. Pa iz groblja si dodao. A jesam, da, ovaj ništa ne znam više kaj radi. Miješam dosta. Ne. Fuck me. Ne, ali pogledaj i dekliš. A čekaj, samo face up monster. Šta radi? Mogu malo i mimiguli napadat direktno. Ako imaš face down monstera. Pa jebo. I na samom search spell trap. Aha. Da sam povukao to, mogu sam igrati. Može. Maker. 3-1. Battle. Može jedno pitanje? Čekaj. Okej. Koji ima više ovaj? Dobro. E da, ti si mi pitao kako Tempai. Ima bot breaker, a ja te igram onu... A, on ima ljudi ne igraju, 1400. da ne mogu biti A da, on card te može. efekta umješteni. Aha, a ne igra cantrip. Pa, igram i gross. Napad je u redu. Da. Izgubio si. Tamaj. A šta nisi ovo igrao? Jer, znači, zato što za ovoga moram tribiti od level 5 ili većeg monstera. Aha. Dok je on stavi protiv tebe.